Dnevni horoskop. 24. dan decembra 2023. Ovan, uradit ćete mnogo korisnih stvari ne samo za sebe, već i za druge. Ne želite da gubite vreme, počnite odmah sa najvažnijim stvarima. I ovaj pristup će biti ispravan, zahvaljujući njemu ćete rešiti nekoliko složenih problema na početku dana. Zvezde će biti na vašoj strani, srećne slučajnosti i dobre vesti su verovatne. Neće uvek biti lako slagati se sa drugima. Ali ostaćete prijateljski raspoloženi i optimistični, mnogima će se dopasti. Sigurno će biti ljudi koji žele da vas bolje upoznaju i steknu prijatelje. Posao. Vodite računa o svom zdravlju i pokušajte da ne požurujete stvari, danas će vam mnogo toga ispasti iz ruku i neće ispasti onako kako želite. Pokušajte da se oslonite samo na svoje snage, akcije u timu verovatno neće biti efikasne i da će vam koristiti. Ne menjajte pravac i ne zadovoljavajte se nečim što ne prihvatate, možda postoje problemi koje niste odmah primetili i koji bi mogli da uspore vaš razvoj. Zdravlje. Trebalo bi da pokušate da posetite zubara danas. Čak i ako je ovo samo rutinski pregled, to će pomoći u sprečavanju rizika od ozbiljnih problema u budućnosti. Danas je pogodno i za svojevrsno čišćenje organizma. Zbog toga možete odbiti obilnu večeru, zamenjujući je salatom od povrća ili voća. Ljubav. Danas, u pobedničkom maršu ljubitelja ovna, mogu zvučati tužne ili disonantne note. Zvezde uveravaju da to neće dugo trajati, ali savjetuju da u prvoj polovini dana otkažu lične kontakte. Uveče, romantična večera će biti dobra ideja, posebno ako pripremite neko od svojih ekskluzivnih jela. Bik. Ne žuri nigde. Današnji događaji se mogu odvijati sporije nego što biste želeli. Ali do sredine dana, shvatit ćete da je to na bolje. Vredi razgovarati sa starim poznanicima, oni će vam dati odlične savete, pomoći vam da izbjegnete greške, a ne reći ili učiniti nešto zbog čega biste kasnije požalili. Vašim voljenima će danas biti potrebna vaša podrška više nego inače. Ako su za ovaj dan planirani porodični događaji, nemojte ih odlagati, čak i ako okolnosti nisu baš uspešne. Posao. Na neko vreme ćete morati da zaboravite šta znači diktirati svoje uslove. Danas očigledno nećete biti među onima koje je sreća nagradila svojom pažnjom, pa ćete stoga izgubiti priliku da budete među liderima. Strpljivo sačekajte ovaj period, izgrađujući svoju snagu, a onda će vas ponovo uzeti u obzir. Zdravlje. Vežbajte opuštanje i meditaciju. Ljubav. Danas je komunikacija bika sa objektom njihove ljubavi regulisana čitavim nizom međusobno povezanih pravila, posebno ako ljubavnici dolaze u kontakt na poslu ili u istom profesionalnom okruženju. Trebalo bi zapamtiti da će na ovaj dan biti teško bez poštovanja određenih društvenih rituala. Blizanci. Uspeh u poslu ćete postići ako pokažete upornost i ne očekujete ni od koga pomoć. Posebno pažljivo slušajte nagone intuicije, one će vam pomoći da brzo postignete svoj cilj. Ali savjet verovatno neće biti od koristi, čak i ako ga oni oko vas daju u najboljoj nameri. Pogodan dan za preuzimanje inicijative u ličnim odnosima. Naći ćete način da priđete ljudima sa kojima se ranije niste slagali. Lako će se sprijateljiti sa novim poznanicima. Oni će odmah primetiti vaše najbolje kvalitete. Posao, saradnja će biti uspešna. Zdravlje, ako na ovaj dan ne očekujete ozbiljne ili važne događaje, onda bi bilo dobro da provedete dan posta, možda čak i samo na vodi. Međutim, pazite kako se osjećate, ako osjećate da se ne osjećate dobro, ne treba da se mučite. Ljubav, danas lični život blizanaca neće biti bez iluzija, postoji velika verovatnoća samoobmane ili sanjarenja. Neće svi blizanci biti sigurni u svoje ciljeve, stabilni u svojim romantičnim interesima i pažljivi u ispunjavanju obećanja. Današnje simpatije su iz kategorije nostalgije ili zablude. Rak. Nije lako zadržati prisebnost. Razdražljiviji ste, osjetljiviji i osjetljiviji nego inače. Ponekad vam je potrebna podrška vaših voljenih, ali oni ne razumeju uvek šta je u vašem srcu. Važno je da na vreme otvoreno razgovarate o onome što vas brine i brine. Raditi nešto korisno često vam može pomoći da odvratite pažnju od neprijatnih misli.
radite sjajan posao sa njima, a rezultati koje dobijate su uvek zadovoljni. Pored toga, takvi časovi vam omogućavaju da steknete iskustvo koje će vam uskoro biti od koristi. Naučite mnogo, gotovo da to ne primetite i dobijete vredne informacije. Posao. Pokažite nezavisnost i ne žurite sa stvarima. Danas može doći do sumnje u ispravnost vaših postupaka ili pogrešnih odluka, što će vam u budućnosti izazvati mnogo problema i nevolja. Odmorite se i ne pozajmljujte mnogo novca, mogući su gubici i kvarovi koje ne očekujete. Zdravlje. Ko drugi osim vas znaće mnogo o bakinim receptima za zdravlje. Dobro znate da se uz pomoć tradicionalne medicine može izlečiti svaka zarazna bolest i uspešno je koristite. Odvojite više vremena za sebe ove nedelje, napravite pauzu, idite na kozmetičke tretmane koji će vam pomoći da se opustite. Ljubav. Trenutni položaj planeta govori da su rakovi danas sa svih strana okruženi pažnjom i divljanjem predstavnika suprotnog pola. Najverovatnije će vaš partner reagovati na ovo ljubomorom. Usamljenim rakovima će biti teško da izaberu kandidata za partnerstvo. Lav. Lagan uspešan dan, pogodan za improvizovane proslave i zabavu. Dobro se slažete sa ljudima i uživate u komunikaciji. Verovatno su nova poznanstva. U početku će vam se činiti da u njima nema ništa posebno, samo da ste par minuta ćaskali sa prijatnom osobom, ali kasnije će vam gotovo sigurno biti od koristi. Možete rešiti važna pitanja, uključujući i financijska, sastaviti i potpisati dokumente. Moći ćete da završite stvari kojima ste prethodno posvetili mnogo vremena i truda. Bićete zadovoljni rezultatom svog rada. Posao. Na neka konkretna dešavanja ćete morati da sačekate ovaj put. Od vas se traži strpljenje i dugoročna saradnja. Budite doslovno kolegijalni kako bi što više bili cenjeni među kolegama i kako bi na kraju krajeva završili uspešno započeti. Zdravlje. Danas treba stalno da se sećate da niste gvozdeni čovek. To znači da ne bi trebalo da se preopterećujete nepotrebnim brigama. I također ne vredi mnogo plakati, inače, uprkos svemu, još uvek možete zarđati. Ljubav. Srećna prilika će pomoći lavovima da premoste jaz između vas i povrate svoje ranije poverenje. Međutim, u budućnosti budite pažljiviji i ne podvrgavajte svoj par takvim testovima. Lavovi bi trebalo da bolje pogledaju svoju okolinu i izaberu dostojnog kandidata. Devica. Plodan dan, savršen za obavljanje važnih stvari i rešavanje ozbiljnih problema. Pravilno procenjujete situaciju, vidite prilike koje drugi nisu primetili. Mnogim predstavnicima znaka iskustvo pomaže da brzo donesu ispravne odluke. Druga polovina dana obećava promjene na bolje u ličnim odnosima. Moguće je pomirenje sa ljudima sa kojima ste bili u svađi. Dobro razumete oni sa kojima se ranije niste slagali, možete razumeti neke dvosmislene situacije iz prošlosti i izvući prave zaključke. Posao. Danas nije pravo vreme za šalu na račun svog šefa. Menadžment možda neće ceniti vaš humor, a onda ćete plakati. Zato pokušajte da se kontrolišete danas i ne izražavajte svoje misli prvoj osobi koju sretnete. Sad se bolje sakrij. Zdravlje. Danas za device neće biti nikakvih prepreka i prepreka, pa je vredno konačno da se obratite lekaru kod kojeg već dugo niste mogli da zakažete pregled i da konačno napravite odlučujući korak ka poboljšanju zdravlja. Ljubav. Device treba da uzmu u obzir da ih danas strastveni impulsi i negativne emocije mogu nakratko zbuniti i pomutiti im um. Prepustivši se impulsu, mnogi predstavnici znaka brzo će se pokajati, shvatajući da nisu toliko razjasnili koliko zbunili situaciju i sebi dodali probleme u ličnim odnosima. Vaga. Sve ide kako treba, nema razloga za brigu i brigu. Mnogi predstavnici znaka osjetit će nalet vitalnosti i shvatit će da su spremni da preuzmu zadatke koje su im se ranije činili preteški. Ne žurite tamo gdje nema potrebe, ali se ne gubite kada treba brzo da reagujete. Povoljan dan za kupovinu. Nepogrešivo određujete koje stvari će vam trebati i u kojima ćete uživati, a koje vam ni najmanje nisu potrebne. Moguće su prijatna iznenađenja i pokloni. Nekim vagama će biti vraćani stari dugovi ili plaćeni za ranije obavljeni posao.
posao, nešto vas koči da dostignete cilj. Imate velike prepreke na tom putu i niste neko ko će prepustiti slučaj situaciji. Borit ćete se za ono što vam pripada i nećete ostati uskraćeni za neke stvari jer ste na vreme shvatili da ste čovjek od akcije. Zdravlje. Nemojte žuriti sa zaključcima, verovatno je da lek koji uzimate neće imati efekat onoliko brzo koliko biste želeli. Međutim, sačekajte malo i zaista ćete primetiti poboljšanja. Ljubav. Vaga ne treba da teži novim prekretnicama u odnosima bez stavljanja tačaka na i. Ni one vage koje sanjaju o novim romantičnim avanturama ne bi trebalo da jure napred. Napredak u ljubavi je malo verovatan, dok se teška lekcija ne nauči u potpunosti, dok se ne zatvore vrata prošlosti ili ne ukloni prepreka. Škorpija, dobar dan za sastanke i pregovore. Ostavljate povoljan utisak na nova poznanstva, a dobro se slažete sa onima koje dobro poznajete. Postoji šanse da pronađete saveznike među ljudima koji su donedavno podržavali vaše zlobne volje. Međutim, pre nego što verujete takvim ljudima, trebalo bi da ih bolje pogledate. Moguće su prijatna romantična iznenađenja, komplimenata i pažnje neće nedostajati. U stanju ste da šarmirate bilo koga, ali pritom ne gubite glavu. Ovo je dobar dan za početak romantične priče. Posao. Jedan rutinski posao vam neće teško pasti pa ćete malo više raditi, a naročito sa jednom devicom. Savjet je da ne dovodite do apsurda celu situaciju što se aktivnosti tiče i da se opterećujete sitnicama. Neke ljude će vam zameriti na nekim sitničarenju. Zdravlje. Vežbajte samo saosećanje. Ljubav. Ako ne uspete da dođete do voljene osobe, pokušajte da utičete na njega uz pomoć osobe koja je za njega merodavna. Izgovaranje iste stvari od strane treće osobe i na šaljiv način imat će željeni efekat. Usamljene škorpije će moći da izbegnu nesporazume. Strelac. Odličan dan za razgovor o teškim temama i rešavanje teških pitanja. Više verujete sopstvenoj intuiciji nego spoljnim savjetima i činite pravu stvar, zahvaljujući njenim savjetima možete izbjeći greške. Akademski uspjeh je verovatan, odmah se setite svega što može biti važno, ništa ne zaboravljate i ne zbunjujete. Vaši voljeni se ne slažu sa vama u svemu, ali uspevate da izbjegnete sukobe i međusobne zamjerke i brzo nađete kompromis. Poštujete želje drugih ljudi, oni oko vas to cene i pokušavaju da odgovore na isti način. Posao. Ne čekajte inicijativu drugih, pokažite nezavisnost i pokušajte da proširite svoje horizonte. Zvezde vam obećavaju ispunjenje vaših želja i šansu za uspjeh ako budete pažljivi na reči drugih i na informacije s polja. Samo sačuvajte previše primamljivih ponuda, one mogu dovesti do razočarenja. Verujte svojoj intuiciji. Zdravlje. Neozbiljnost predstavnika znaka primorava ih da uvek deluju na štetu svog zdravlja. Glavni uzrok bolesti strelca je ekstremna razdražljivost. Zvezde vam skreću pažnju na vodene sportove. Voda smiruje nerve i tonira umorno telo. Za procedure je pogodna kontrastna kupka sa biljnim decokcijama ili odlazak u bazen. Zaokupite svoje misli razvijanjem zdrave ishrane za sebe. Negativni životni faktori dugo su potkopavali vaše blagostanje prekomernom masnom hranom i banalnom lenjošću. Ljubav. Zvezde savjetuju strelcima da ne odlažu romantični sastanak, čak i ako je za to malo vremena, sada vredi ceniti svaku priliku za sastanak. Ako vaš partner okleva ili ćuti, preuzmite rizik da preuzmete inicijativu, na pragu nove životne faze jasnoća u ljubavnoj vezi neće škoditi. Jarac. Potrebni su vam saveznici i pomoćnici. Danas će ih biti lako pronaći. Dan je pogodan za razgovor o poslu, diskusiju o planovima, upoređivanje različitih ideja. Različiti ljudi će saslušati vaše mišljenje, uključujući i one čije vam je iskustvo pomoglo više nego jednom ranije. Možda postoje ponude za posao koje želite da odmah prihvatite. A u ličnim odnosima će prevladati uticaj pozitivnih trendove. Ako želite promjene u ovoj oblasti, sada je vreme da preuzmete inicijativu. Vaše najluđe želje mogu se ostvariti. Posao. Ne bacajte reči u vetar, obećanja data danas vam neće biti lako ispuniti.
U prvoj polovini dana su verovatne nevolje i nesuglasice koje mogu da vas odvuku od posla. Bolje je da se fokusirate na svoje glavne aktivnosti, dokumente, ali nemojte se ometati od komunikacije, verovatno je da ćete danas naučiti mnogo novih i zanimljivih stvari za vas. Zdravlje. Danas je vaš nervni sistem u opasnosti. Razlog za to može biti stalni stres, hronični umor i nedostatak sna, kao i neredovna ishrana. Hitno vam je potreban dug i kvalitetan odmor, inače bi se sve moglo završiti nervnim slomom. Ljubav. Možda će jarci poslušati ubeđivanje svoje strasti i doneti odluku koja se kosi sa njihovim planovima. Međutim, situacija će se ispostaviti tako da će obe strane biti zadovoljne. Usamljeni jarčevi će se previše zaneti flertovanjem sa drugima. Vodolija. Obratite pažnju na ideje koje vam padaju na pamet na početku dana. Oni će sigurno biti veoma uspešni. Istina, drugi mogu imati neke sumnje. Ali posebno pažljivo slušajte ne tuđe reči, već nagoveštaje sopstvene intuicije. Dan će biti povoljan za učenje, kao i za istraživački i stvaralački rad. Pogodan je i za aktivnu rekreaciju. Vodolije koje danas idu na putovanja sa prijateljima će se odlično provesti. Ali oni koji ostanu kod kuće i ne pronađu nešto zanimljivo da rade mogu postati tužni bez razumevanja zašto. Posao, imat ćete dovoljno prekida u saradnji sa drugim ljudima, a isto tako i nova poznanstva. Neke stvari se dovoljno menjaju na nekom nivou da ste dovoljno zatečeni sa promjenama koje su se ovdje u toj meri desile da ste se zapitali gdje ovo sve vodi. Zdravlje. Danas vodolije ne bi trebalo da se zanose nekonvencionalnim metodama lečenja jer bez nadzora osobe iskusne u ovoj stvari možete samo sebi naneti štetu. Ljubav. Ljubavne emocije danas lišavaju vodoliju sposobnosti kritičkog razmišljanja što njihovi partneri ponekad mogu da iskoriste u svoje svrhe. Efekat ispadanja iz stvarnosti će se pojačati ako se sastanak odvija u duboko intimnom okruženju u pozadini elegantnog okruženja uz alkohol ili prelepu muziku. Ribe, jutro će biti uspješno. Ne odlažite ozbiljne stvari, postoji šansa da ih brzo rešite. Poslovni pregovori će proći dobro, možete razgovarati o pitanjima vezanim za dugoročnu saradnju ili promjenu posla. Neke ribe će shvatiti na koje stvari zaista žele da se fokusiraju. Druga polovina dana bit će manje plodna. Vreme se vuče nekako posebno sporo, ništa se zanimljivo ne dešava. Ali vas to uopšte ne nervira. Naprotiv, uživate u opuštanju i prijatnim mislima i pronalazite nešto čime ćete zadovoljiti sebe i svoje najmilije. Posao. Danas ćete biti izloženi priličnom riziku, zato budite oprezni i razboriti, ne pravite nagle pokrete i ne donosite ishitrene odluke. Preterani oprez u pitanjima karijere možda danas nije ni dovoljan. Zdravlje. Danas ste posebno u opasnosti da se prehladite, pa je bolje da ne iskušavate svoju sudbinu i oblačite se prema vremenskoj prognozi. Bolje je unapred nabaviti potrebne proizvode, posebno one sa visokim sadržajem vitamina C, odnosno agrumi, kiwi i povrće koje sadrži ovu korisnu kiselinu. Posle toga, vaše telo će vam zahvaliti za to svojim odličnim blagostanjem i zdravim izgledom. Ljubav. Danas se romantika o ribama raspravlja sa oprezom, skromnošću ili skepticizmom po pitanju srčanih stvari. Oni mogu biti ograničeni svojim službenim statusom ili sumnjati u sebe iz nekih tajnih ličnih razloga. Moguće je da će odbiti sastanak ili neće prihvatiti znak pažnje koji im je upućen.